Popu, da li će biti puštena? Još nije zvanično pušteno. Bijela zastavica je tu. Evo ga, kreći. Kreći je ova galopska trka u Sukama pod nazivom Sveti Stefan. Teraj, Saš. Ovo je palica boji, znači. Zukračio se grla, dobro. Prvi Marakeš, drugi Noa. Noa, tera vola, tera gre. Marakeš na čelu i Saša Kostadinović. Ja pa ne dobio ovo. Ovo ću uvijek. Evo, onaj drugi je sad. To, Noa, staje. Marakeš. Ovo nisi krenuli. Tako će još tako. Evo ulaze u pravac. Evo, sad je. Tera, Saša. Nisam korbači. Evo ulaze u pravac. Marakeš i Saša Kostadinović. Drugi je Grga i Grlo Noa. Sam ti rekao. Da, da. Marakeš, Saša Kostadinović. Aaaa!